Jordan nas dočekuje u svom krevetu sa koga sve manje ustaje, ali i dalje se vrlo dobro snalazi uz pomoć stolice sa točkićima. Ja sam Danijela. Zdravo, Danijela. Slavo, ja čujem. Ja sam Zoran. Goran? Zoran, Zoran. Zoran. Da. A vi ste? Jordan. 102. Dosta zdravlja, dobra sreća, pa ne stigne i 103. A 103. neka brzo prođe, 104. neka dođe. 104. malo nek prošeta, pa ne stigne i 105. Nekada se teško živelo, pamti Jordan, te da nije bilo hrane i po nekoliko dana. Sada kaže ima svega i živi bolje nego bilo koji trgovac iz njegovog vremena. Bilo je kad nema, nije se imalo leba, proje, si da jedeš danas, pa bi bilo suve, onako, ništa. Bio je mučan život, imalo je malo i nekad i dobroga, ali teško. Recept za dugovečnost nema, ali ima principe i navike kojih se pridržava i dan danas. Nisam stio nikad nikoga uvrijediti, ni nešto slagati na njega. Iako on mene nešto pogreši, ja mu mogu to doprostim. Nisam se svetio nikad nikome. Jedno glasanje nisam propustio da nisam glasao. A nečiji član partije nisam bio. Jordan ne jadikuje, niti mu bilo šta treba. On je srećan i sebe smatra blagoslovenim jer ima više nego ikada, a najviše ga raduju uspesi njegovih potomaka. Radujem se da ova deca, ovi pravnici, na školi da se zaposle, da sve, ali ja znam da to ne možem dočekati. Ali radujem se to, radujem se kad neko dođe. Kaže, donedavno je odlično video i čuo, a od skora mnogo slabije, a i kolena ga pomalo izdaju. Za mene šolja mlijeka jutri, a to mi je obavezno. Puno puta bananu za večeru, a ručak imam dobar. O Jordanu brinu ćerka i zet koji su u poznim 70. godinama. Ha? Pa ne pozdraviš ikoga? Ne vidim više. Pa ovo si ti izgleda. Ja dobro, mene si prepoznao. Na vreme da jede, na vreme da spava. Takve su mu bile i takve su i ostale. Da se odmori, on je znao ako kupi seno i već i umorio je se, hoće kiša, on će da legne da ospava pa će da nastavi posle. Svaki dan bela košulja i ovako obučen i tu je i na vreme doručak, na vreme ručak, večera i tako. Na zidu stare kuće je okačeno porodično stablo i stari časovnik koji ga podsjeća na prolaznost vremena, no njega to ni najmanje ne brine. Ko se goj rodio, umrijeti mora. A šta ja da se plašim 103 godine i kad bi bilo i 100 i 90? Ja sam u 86. godini mogao da idem u Divčibare peške i da se vratim. Ali zamislio sam i onda da mi je kraj. Jer i moj niko nije doživio, preživio 80 godina. Što sudbina kaže, njene reči važe. Među njima imam jednu najbolju i najveću. Mislim da u njoj imam sreću. Pa je mnogo volim i Bogu se molim da umrem, a da se ne razbolim. Da legnem da spavam, da ne sanjam čudi, da umrem, ali da zaspijem, ali da se ne probudim.